I građani Novog Pazara sa nestrpljenjem očekuju dvojicu predsednika. Oni stižu sutra u podne u Novi Pazar, gde je predviđeno više aktivnosti. Najvažnije je potpisivanje sporazuma sa predsednicima opština ovog regiona, zahvaljujući kojim će se raditi na infrastrukturu, ali i rekonstrukciji hamama u Novom Pazaru i Jošaničkoj banji. Građani pozdravljaju goste i sve ono što će se ovde uraditi. Bilbordi, zastave, simbol Novog Pazara mora da sija. Da bi ne čist. Zbog Erdogana? Ne znam. Veliko spremanje na svakom koraku. Ovo je, za Novopazarce, kažu, istorijski događaj. Hoćete doći na doček dva predsednika? Hoću, kako da ne. Obožavamo bić. Turski predsednik od nas je dobrodošao. I naš predsednik je dobrodošao. Verujem u saradnji njih dvojice da će ne samo za Sandžak, nego i za celu Srbiju biti daleko lepše. Sve je ovde podređeno poseti dvojice predsednika. Pripreme i ispred restorana u kome će biti priređen ručak, a u kuhinji se ništa ne prepušta slučaju. Gosti su zahtevali samo da ne bude ljuto i da nema luka. Šta će dva predsednika sutra jesti u Novom Pazaru? Između svih ostalih tradicionalnih proizvoda probaće i turski pilav, a dok ćevapi i mantije, što je specijalna hrana u Novom Pazaru, probaće u centru grada. Dvojica predsednika stižu sutra u podne. Odmah će se sastati sa predsednicima opština Jugozapada Srbije i potpisati sporazume zahvaljujući kojima će se raditi na infrastrukturi i rekonstrukciji dva hamama. Kao što je sad uloženo preko 1.200.000 eura u izgradnji i rekonstrukciji ginekološkog akušerskog odeljenja. Izgrađene su dve škole, a sad toga dana 11. oktobra će biti potpisan protokol o izgradnji dečijeg vrtića, dva mosta u centru grada i rekonstrukciji starog hamama u Staroj Čaši. Novi Pazar ponavljaju mnogi, ali i sam predsednik Erdogan, most je saradnje dve zemlje.